Ljudi, hvala vam svima, ne znam šta da vam kažem, vi ste najjači na svetu, majke mi, vi ste, brate mili, da mi je neko rekao, sjećam se da smo se takmičili ko će stigne do 100.000 suba, ja sam imao 50.000, rekao sam da nikad neću stigne do 100.000. I jebem ti život, odbrojavamo milion. Oh fuck. Kad se popneo. Nećemo ni da vidimo, bukvalno. Vidjet ćemo, balako. Ljudi, samo vam se zahvalim, hvala. Hvala vam srce. Ne moramo ni da ga dostignemo. A kako ono? A, Ja... 34.000. Strašno. brate. Ovo ti je bukvalno pravi se suspenzija, ono, 70. gradi se ono i čeka se. Ljudi, hvala vam što ste u ovolikom broju! Milioni, 130.000! Bravo. I još. Čale. Bravo. Daj Čali, daj ću vam. Daj kinu srce, ajde. Ej, kukaj, treba pijemo vino, bre. Ste normalni? Bravo. Da smo živi i zdravi svi. Bravo. Ajde bre, sad ću da umrem. Sad ću da umrem.